ovaj te mrzi, Marinković, da ne može da te očima smisli. Znači, kad te navode za reality zvezdu, kakva je ona zvezda. Dakle, sve tebe, sve tebe da ocrni. Samo tebe da ocrni. A sama si kriva, nije ti prvi put da se zakonaš u detu. Odakle ti mozak više? I onda ja treba da uđem, da skačem, da se svađam. I ja pošto neću da imam do kraja reality-a nikakvu komunikaciju s njim. Milena, u dete se ne kuje, kune mi za istinu, dete. Zato da sam se da ozbiljno shvati. On je otišao sinoć na krevet i kraj. Da. Da te rameni inat. Pa jel ti ja kažem da se igra? I šta ti je tu malo? Pa naravno da se igra. Pa što si plakala? Ali ja više neću da mu dozvolim da se igra sa mnom. Pa dobro, pa jesi, jesi si već plakala zbog toga. Neću više. Dobro. Ajde, poslušaj me jedno, kao Boga te moj. Jedno me poslušaj. Nije ti kriva Anita i ona devojčica mora ovdje da pravi priče. Znaš i sama da je ona zaljubljena u Marka Markovića. Znaš? Niko mi nije kriva. Ona ti nije kriva. I ona mora da se bori za sebe, došla ovdje, ima malo dete da i ona zaradi. Nego on, da gledaš on kako se on igra. I malo prije priznao. Kaže mi, si došla ovdje da si igraš, da, što se već igrala i mi. Nego Miljana nije htjela da me posluša da se igra sa tobom sve vreme. Dobro, neću već da pričam uopšte o njemu. I nemoj da se pričala o njemu.